Miloš, evo me ponovo, ovde ona zajedno od onog dana koji je ono dan bio kada sam bio ovde popodne pa do danas, odnosno do juče, dosta se toga promenilo. A ja sam dolazeći ovde imao u glavi jednu digresiju, podsjetilo me na ono kad roditelji kažu detetu ako budeš dobar dobit ćeš čokoladu. Da li smo mi bili dobri pa su nam juče dali čokoladu ili su roditelji, po znacima navoda, shvatili da nije dobro da ponekada budu samovoljni. Priču na stranu, ovo sam ja rekao, ne moraš ti, cilj je ipak ostvaren. Sve ostalo će se ljudi pitati da li je trebalo do svega ovoga da dođe. I zašto baš juče, i zašto baš tamo, i zašto ne na drugo mesto. Tako je, kao što ste rekli, cilj je ostvaren, vodu imamo. Kako god, to je sve prošlost i za nama je bitno da mi imamo vodu za nesmetan rad kupališta, to je nama najvažnije, kako i nama, tako i svim građanima. Ja sam siguran da je tako, sada još najavljuju tropski talas od 10 dana do 40 stepeni. Eto prilike da se svi opet pozovemo, da pozovemo sve građane, da dođemo svi ovde i da potražimo hladovinu i da se, kažem, opet rashladimo u bazenu sa vodom. To je najvažnije. Sad, kažem, svi su spasioci, sve službe su na svojim mestima, od otvaranja bazena, evo i do danas kada možemo opet da kažemo da zvanično kreće sezona na gradskom kupalištu, postignut je taj dugoročni dogovor, tako da imat ćemo vodu u akumulacionom jezeru i bit će sve kako treba, nadam se, do kraja sezone. Tako da li to znači da roditelji pod navodnicama više neće govoriti no-no? Pa tako je, ja kažem, to su informacije koje ja imam, vode ćemo imati non stop u akumulacijnom jezeru i uspećemo onda i da sredimo i temperaturu vode i čistoću bazena, još uvek su tu i tamo negde prisutna. Mi smo juče smo popodne ispustili bazen do betonskog dela, oribali smo kompletnu površinu betonskog dela na kupalištu, tako da sad je voda i beton i sve čisto, maksimalno upotrebljivo. Možda je voda malo hladna za nijansu danas, ali opet kažem, voda će se srediti i temperatura vode i čistoća biće sigurno od sutra, sigurno i danas će, kažem, tokom dana, obzirom da se najavljaju tropske vrućine. Upravo, koliko je sati? 12.10. Evo, razgovaramo, podne je da zovemo Piroćance, a tokom popodneva dođu, da je ovde sve u redu, da više ne razmišljaju o tome da li se brčkala politika u ovom bazenu ili se nije brčkala, da li juče bio sastanak tamo gde je bio. Ti si u pravu, tebe interesuje politika, interesuje te voda, kupalište i da Piroćanci imaju uslove na ovim tropskim temperaturama da mogu da se kupaju, a pusti novinare njihove da ponekad zakeruju. Kako kažete vi, tako je, ja opet kažem, naša je odgovornost ovde na bazenu i organizacija, imamo sad i vodu i sve u najboljem redu, siguran sam da nikakvih smetnji nećemo imati više, tako da eto, pozivamo sve opet Piroćance, kao što ste vi rekli. Da se vrate. Tako je, da se vrate. Jupi, imamo vodu. Da, bit će sve kako valja, siguran sam, svi su na svojim mestima, opet kažem, tako da sve će biti kako treba. Od ponedeljka će se nastaviti i školice vaterpola i plivanja, od 10 do 12, to je Milan Jovanović, šef spasilačke grupe, on vodi tu grupicu i školu. U početku kada je počela školica bilo je 30 klinaca, nadam se da će se svi vratiti, eto do ponedeljka će se i srediti temperature vode, apsolutno sam siguran, obzirom da se tropski period najavljuje, tako da biće sve u najboljem redu i najnormalnije kako i treba da funkcioniše sve, tako da eto što ste rekli, vi pozivamo sve građane da dođu, sve Piroćance i da nađu ovde za samo 60 dinara. Tako je, 60 dinara karta je i dalje, tako kako je, nepromenjena već nekoliko godina, 60 za odrasle, 30 za dečicu i eto, to je to. Ljudski je praštati. Kad smo ti ja razgovarali, bila je crvena zastava, sad ću mi dozvoliti da onako sa zadovoljstvom snimim ovu žutu zastavu i ovog momka spasioca koji je na svom mestu. Ovakvih spasioca kao što je on, koliko imamo? Imamo 10, to je 12. Pa dovoljno se pokrije. Apsolutno, znači to je sve po propisima kao što su dolazili iz Crvenog krsta, procenitelji rizika i bezbednosti,
Oni su dali najveću moguću ocenu za naše kupalište. Čudili su se, kao, pošto nisu bili ovde, momci su iz Beograda, spasioci su tamo. Kažem, sva pohvala za Pirot i za mesto kupališno kakvo imamo. Na nama je da ga održimo kako je. To se već duži niz godina radilo, i ove bove i sva ograničenja, sva upozorenja. Sve je kako valja, sve je kako treba, dovoljan broj spasilaca, sve, kažem, sve je u najboljem redu. Lekarska ekipa je tu? Naravno, svi su tu i čekamo, evo i juče kad je bio neradan dan, bilo je ljudi, oko 200 ljudi je bilo, tako da svi smo mi željni vode, svi smo željni da se okupamo sad na ovim tropskim vrućinama i bit će, siguran sam, sve kako valja i siguran sam da će se vrlo brzo svi opet vratiti na ovom bazenu. Evo, još jedan spasilac ide na svoje mesto. Da, sad se pravi raspodela, raspoređuju se na svojim mestima, još uvek je rano za posetioce, tako da, ali je uvek pokriven bazen spasilacima. Hoću da kažem za te žute zastavice, postoji zelene kada je sve u najbolje mogućem redu, žute su još uvijek jer opet kažem temperatura vode je malo niža, ali vidjet ćemo, kažem, za ovih dana, par dana sigurno će se doterati i temperatura vode u najboljem redu i onda će biti te zelene zastavice konačno kada je apsolutno onda sve u najboljem redu. Onda će biti zeleno, volim te zeleno. Baš tako. Zabrujat će i muzika iz kafića, pretpostavljam. Tako je, svi kafići, svi objekti su tu, rade, evo radili su oni i do sada, tako da radit će ali nije bilo nikoga. Tako je, što vam kažem opet, obzirom da nije radio bazen, bilo je i dosta ljudi. Dosta ljudi, da je neradan dan oko 200 ljudi, to mislim da nije mali broj, ali uveren sam da će od sada biti mnogo, mnogo, mnogo više. Piroćanci, vratite se svom. Tako je, svom kapije su otvorene, čekamo sve naše sugrađane, tako da tu smo i čekamo da dođu Piroćanci. I neka se vijori stalno zelena zastava. Baš tako. Neka se sreću. Hvala puno. Drugi početak. Tako je, tako je.